pa i ove godine imamo to humanitarno veče, tu će biti oko 350 možda i više ljudi. Održava se u Mačvanskoj Mitrovici i pošto je to velika sala, mi ovde u Rumi nemamo. Nemamo takvu salu, bojim se da će nam biti i ova mala, ali ćemo se potruditi da sve goste smestimo. Mi smo imali finansijske sredstva koja ćemo obezbediti za pomoć ovoj deci, svoj deci sveta, koje mi možemo, jer u odnosu na sredstva, mi ćemo putem prodaje tombola ta sredstva prikupljena podeliti.